Najlepše želje naravno i tebi i Vuku Cvetkoviću. Kako što lepše provesti praznik ili odmor, odnosno kako izbeći u tim situacijama nepotreban stres? Uživajte u momentu sa divnim vama dragim ljudima. Mislim da je najlepše provesti praznik ili odmor s ljudima koje volite i poštujete. Jer ono, mislim da praznici nisu za samostalno uživanje. Mislim da tu čar dosta imaju badnje veče, na primjer. Tipa Nova godina, sami ti praznici, Božić, Uskrs i tako, to je nešto kao najlepše, jer osim toga što slavimo Boga u kog verujemo, mi imamo taj trenutak gde se okupljamo svi zajedno, pa smo nasmejani, srećni i u tim trenucima, što ono kažu stari, kao ne svađamo se na ovaj dan jer nemam pojma, znaš, svi su u tom trenutku nasmejeni, raspoloženi, srećni i svima je drago što su sa svojom porodicom na okupu. E sad, bilo koji, mislim, ako ste na odmoru, leti neko, nemam pojma, i čak i da idete sami na neki odmor i tako dalje, gledajte da upoznajete tamo dragi ljude, da provodite vreme s ljudima, jer ljudi su socijalna bića i ono, baš nije sreća kakva treba da bude ako se ne deli sa drugima. A s druge strane, pa i niko niste u fazonu, hoćete da odmorete od ljudi, gledajte da tu sreću koju grabite u tim trenucima, da uživate u njoj u svakom momentu. Ako je more, radite na moru ono što ovo najviše volite. Ako vam se sunča, sunčajte se. Ako vam se kupa, kupajte se. Ako ste nekoj planini, zimi, možda prvo iskustvo na skijama bude super pogodak. Ako su se već postoji taj neki strah od neiskustva i lomljenja nogu i ruku na takvim manifestacijama, onda samo blejte po prirodi, nemam pojma šta i kako. Poenta svega toga je da uživate u svakom momentu i delite sreću s ljudima. Ako nema ljudi, onda samo uživajte u svakom momentu, u trenutku gde se nalazite, i mislim da će, da stres nema tu svoj trenutak, iz prostog razloga što kad izolujete misli od svega lošeg, vi ste otišli na odmor. Kad ste na odmoru, budite i psihički i fizički na odmoru. Kad slavite praznik sa svojima, budite fokusirani na taj praznik, to dešavanje, šta se tu već, zbog čega ste se okupili, i na ljude koji se nalaze oko vas. Što sam rekao malo pre, ne kažu stari džabe, nemoj da se svađamo na ovaj dan. Cilj je sedeti zajedno sa tim ljudima ili kako s kim već i provoditi trenutak onakav kakav treba da bude. Izolujte svoje misli od neprijatnih situacija, ako ste trenutno u nekom problemu na poslu ili bilo šta, bar tih dana ne razmišljajte o tome, jer sve se na kraju reši. Taman ćete ta tih dana skupiti snagu i novu energiju ne razmišljajući o stresovima, i ako imate već neki problem, lakše ćete se izboriti s njim, umjesto što će vas oni crpeti tokom tih dana, i onda ćete sa 30% snage da uđete u sve to, a to uopšte nije pametno. Tako da uživajte u momentu. Čuli ste Vuka Cvetkovića, nadam se da vam nije bilo previše ozbiljnih tema.